Studio je doktorka Mirjana Mićević, međutim danas dolazi u jednom drugom svojstvu. Naime, predstavit ćemo i najavit ćemo koncert staroslovenske muzike koji će se održati u Domu sindikata. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Da, i da kažemo odmah da ćemo podeliti dva puta po dve karte. Mislim, naši gledalci već znaju telefon, već smo više puta od rekli ovog jutra. Od jutra svašta nešto dodeljujemo, evo ovog Tako puta. Tako je, 2600151. Jeste. Hoćete vi da nam za početak kažete kada je koncert? Koncert je u subotu, 24. novembra u 18 časova, a radionica, koju će takođe izvesti ansambl Vedun, u nedelju u 15 časova. Nešto malo da pojasnim. Ja dolazim ispred organizatora ovog koncerta Balans Medike i ovo je prvi put da kod nas gostuje ovaj slovenački ansambl Vedun, koji se u stvari bavi istraživanjem stare duhovne muzike svih naroda sveta. Znači, ne samo staroslovenske. Njima jeste akcenat na staroslovenske, na balkansku staru muziku, ali oni na ovom koncertu će prikazati prvo stare instrumente davno zaboravljene i čućemo razne kompozicije i numere iz, da ono kažemo, od šamanskih plemena i muzike stare nekoliko hiljada godina, do da tako kažemo ove malo savremenije duhovne muzike iz celog sveta. To se sve svira na tim instrumentima? To se sve svira na tim instrumentima. Interesantno je da je vođa ove grupe, dr. Kamira Omerzel-Mirit, koja nije doktor medicine, nego je doktor etnomuzikologije, i ona je poslednjih 30 godina posvetila ovim istraživanju ove muzike i putovala je po celom svetu i upravo i po tim, da kažemo, indijanskim plemenima učila kako se svira na tim instrumentima, istraživala te instrumente, pravila ih i na kraju donela u Sloveniju. Oni su vrlo poznati u celoj Evropi, ali evo do sada nisu imali prilike da dođu kod nas. Eto, kažem, zahvaljujući gospođi Jadranki Šunić, koja je bila uporna iz Balans Medike, eto, oni su došli i imaćemo prilike da ih čujemo. Mislimo da će to zaista biti nešto veoma interesantno. Da li ste vi imali priliku ranije da čujete kako zvuče ti instrumenti? Ne. Sada ću ja prvi put da čujem. Ovo što će oni da izvedu spada u domen muzikoterapije. I upravo taj drugi dan u nedelju posvećen je cela ta radionica i će u stvari spada u domen muzikoterapije, odnosno muzikohirurgije, jer svima nam je poznato da je muzika ima delotvorno, blagotvorno u stvari dejstvo, lekovito dejstvo na ljudski organizam, da jednostavno vibracije koje proizvode određeni instrumenti, ne svi, određeni instrumenti, a u ovom slučaju su to pravi instrumenti o kojima mi govorimo, ovo na kojima oni sviraju, da dovode do stabilizacije i balansiranja našeg organizma. Da li znate možda kako je izgledala ta starobalkanska muzika pre više stotina godina? Znate kako, ja ovako površno mogu da kažem da... Znači će nam, izvolite. Postojale su dežičani instrumenti, postojale su udaraljke, znači bubnjevi, nešto slično dajirama, znači na tome se uglavnom sviralo u, da kažem, tim našim staroslovenskim plemenima. Ali ono što ona ističe za naš region, to sam pročitala na njenom intervju, da je stari oblik tambure naše ima izuzetno lekovito dejstvo. I taj zvuk i vibraciju koju proizvode te žice na tamburi su veoma lekovite. Što naravno ne važi za ovu sadašnju tamburu. Tako da će ona doneti i tu staru našu tamburu i na njoj će izvesti nekoliko numera, tako da ćemo svi, u stvari, svi koji budu prisutni u Domu sindikata u subotu, imaće na neki način jednu vrstu tretmana. Energetskog, muzičko-energetskog tretmana. To se još nije desilo, govorili. Nije se dogodilo. I edukacija i tretman, moći će da nauče nešto novo. Ona će održati prvo jedno predavanje. A bit će ipak predavanje. Jeste, bit će jedno predavanje gde će ono da objasni šta će se u stvari dešavati u sali i gde će pokazati sve te instrumente. Moram samo da naglasim nešto interesantno vezano za te instrumente. Ja kažem ovim glavnim organizatorima kao da dolaze Rolling Stones ili Madonna, otprilike tako
kakvi su pripreme bile i tako te zvezde muzičke traže razno razne uslove da bi došli. Tako su i oni tražili uslove za držanje svojih instrumenta. Naprimer, u domu sindikata je sada potrebno da se obezbedi jedna prostorija u kojoj će biti temperatura 23-24 stepena, vlažnost određena i tako dalje, da bi ti instrumenti uopšte mogli da se održavaju i čuvaju pre koncerta. Isto tako i za njih, kao muzičare, potrebna određena priprema, oni su svi vegetarijanci, isključivo organsku hranu jedu, meditiraju i tako dalje. Tako da kažem, vrlo interesantno. Da li taj stil, određeni stil života, može da ima nekog uticaja na prezentovanje te muzike, na samo izvođenje? Svakako, svakako. Znate kako, ako je čovjek energijski izbalansiran, on sigurno da kroz svoju dušu i kroz svoje srce tu energiju i taj balans prenosi na instrument. Znači, instrument je praktično samo, nam služi da mi to što nosimo u sebi prenesemo na drugog. I koliko muzičara ima u celom, da kažem, grupi, bendu? Troje samo. Njih troje samo? Da, samo troje. Mira Omerza, njen sin i njena asistentkinja. Divno, divno. Dakle, to je u subotu uveče, eto, rekli smo... To je u subotu u 6 i eto, imamo zadovoljstvo da pozovemo vaše gledaoce i da poklonimo 2x2 ulaznice. Biće nam drago, eto, i vas pozivamo. Mislim da će zaista to biti interesantno za Beograd, svakako nešto potpuno novo. Hvala vam, doktorka. Potpuno se slažemo da će to biti novo i interesantno. I doći ćemo da snimimo. Hvala. Vidimo se tamo kod vas.